Da ići ću uskoro neki ono par dana. Rekao si da si u Majamiju trebao da streamuješ kao full, nisi uspio da nabaviš komp i to. Kakav ti je plan? Ne, evo šta se desilo u Majamiju. Imao sam, znači, brate, znaš koliko ima dobra fora u Americi? To je ono life hack da znate, inače ako se ikad desi. U Americi sam našao neki bomba laptop za streamovanje preskup, ali smo već brda para pukli u Njujorku. I laptop je fazon 3 soma bio, mislim, realno i ovde je toliko. Ako hoćeš da streamuješ na laptopu da bude dobar, da možeš i da gejmuješ i sve, realno 3. 2,5-3 ti treba, realno. Da, i brate, ja, ono, već sam bio broke, razumeš, ono, brda para mi je nestalo, jer smo pukli u Njujorku. Mi smo u Njujorku bili 7 dana i onda 6 dana Miami. I onda nam je bio plan opet 6 dana i Njujork, posle da se vratimo u Njujork i onda iz Njujorka u BG. I brate, meni brda, ono, nestalo mi pare, nemam ništa više i kao, ostalo mi otprilike tako oko 4-5 soma i kao, realno znam, u Majamiju, brate, ulaz u klub ti je $150. I ja kao, šta ću radim, brate, pući brda para sad i na laptop. I kaže mi ortak, brate, znaš šta možeš da uradiš? Možeš da ga uzmeš i da posle vratiš samo s računom i oni ti vrate pare. Mislim, ima to i kod nas, samo što kod njih to svi rade. Ne, kod njih mora to, zato što oni bi pre sve nego da dobiju tužbu. I da, i brate, ja uzimam laptop, koristim ga par dana. Ali opet ti si Balkanac, malo ti je rizik kad si to uzeo. Da, nije kao vratit će 100%. Ne, ali mislim, u najgore slučaju bio sam u zonu, jebi ga, nema veze, ono, imam para ovdje u BG-u lagano je, nego tamo ne bi imao, razumeš? Jedno sam bio u zonu šta ću radim i brate, i rekao... da si stvarno uzeo laptop i vratio ga. Odneo ga u Miami iz Njujorka, znači ono, stavio ga u kofer, sve normala. Nisam streamovao, nažalost, jer je net bio loš, XD, ali odneo sam ga u Majamiju editovao videe, imao sam ga za to mi je bilo ekstra, probao da streamujem, nažalost nije moglo, ali iskreno, mogao sam ja da se pocijam, da se mi ne lažemo, a buraz u Majamiju sam ono, puga si ide, jebe mi se za streamovanje. Šta? Si imali karticu? Da, imao sam njihovu karticu i probali smo da radimo IRL live, ne, net mora da bude... Čes je radio i Čes je bila malo bolja kartica i to, ali opet puca, znaš, i onda je teško je dosta to namestiti. Ti ste malo da budeš speed, ono, IRL, brate, da i bili bi ekstra streamovi, ali jednostavno mnogo je teško to sve realizovati. Moraš da imaš ono, ne znam, 2 kartice, da ti se bukvalno prebacuje net s jedne na drugu ako na jednoj pukne. Ima mnogo fora za to, ali baš je teško i na kraju sam samo vratio laptop, oni mi vratili, brate, pare i spolo top. Vratiti pare, neka uzmite u kešu mi vratili pare i mi se vratili u New York i ja sam imao onda za New York lagano, razumiješ? Bukvalno kao da su mi čuvali pare, ja im čuvao laptop. I to je to. Ja ti nisi čuo, ti ga koristio. Pa dobro, realno, da. Mislim, mogli su i oni da koriste moje pare, samo da mi posle vrate. Džabe renta, Boris, to je džabe free rent. To je tehnički, da, free rent. To je rent free. Rent free, da. A pričao si mi da si se